Ono što je nit u svim ovim utakmicama je pristup igrača. I prvenstveno to naglasio, jako osvećeni, jako profesionalni od prvog dana, momci, evo do ovog naših polaska nazad. Istina je da su igrali protiv ekipe treće lige, treba dati 5 golova, igrali smo jasno što je veliki. Drago je to da na 3 utakmice nas protivnik da iz druge lige i Črnomorec koji je veliki klub, isto nam napravi srednju šansu. Naravno, bitno je po povratku Piro zadržati taj pristup, nastaviti u naredne 2 nedelje da predviđa programom i doći sprema na utakmicu protiv Grafića. U svak slučaju teško je sada pitati vas kako se igralo, da li forma raste i tako dalje, s obzirom da su bili i raznoliki uslovi i različiti protivnici, ali da li fudbaleri realizuju, ja sam napisao jer takav utisak stičem, da je sad ekipa svežija, brža, da ti mladi igrači unose neku novu energiju? Pa sigurno da se malo struktura ekipe promenila, svaki igrač je priča za sebe, donete i specifičnu energiju i određeni kvalitet. Ono što je najveći kvalitet ovog tima je što osim Bobulića i golmana, praktično je cijela ekipa ostala na okupu. Ponavljali smo iste zahteve iz jesenjeg perioda i imamo sada određeni kontinuitet. Igrači koji su došli doneli su novu energiju, kvalitet i znate i ovim utakmicama su svi dobili priliku da se pokažu i sada već polako pred prvenstvo se pristališe jedna grupa igrača, ne mogu da kažem da je to 11 koja bi trebala da krene u borbu za bodove u prvom delu, prolećnom delu. Upravo to, postoje neka nova imena, Vuslenina znamo, najpoznatije ime koje u poslednje vreme došlo u Radnički, Nikčević, videli smo dugačak korak, brz momak, Šarić zna da daje golove. To su neki kvaliteti koje sam ja primetio, a nadam se da ih već polako komponujete u tim. Jeste, oni su jako dobro prihvatili zahteve, brzo su se uklopili i ove pripreme, ponavljam, su bile i delom zbog toga da se novi igrači što pre integrišu. Za nas je ogroman kvalitet i to što je Batis Partić ostao sa nama i to je igrač koji pravi razliku na terenu i naravno svaki trener bi ga poželao u svojoj ekipi. Za nas je to sjajna vest. On je posle prvog treninga se već uklopio, on zna zahteve, on je ovde jako i voljen i prihvaćen. Osjeća ovde našu podršku i kluba i verujem da će na pravi način vratiti ono što najpotrebniji golovi u delu. Ono što je bio pun pogodak, to se Radničkom nije događalo pa poslednjih sigurno 10 godina, da ste našli pravo mesto za pripreme, da ste vi i Milan Ćirić u pravom trenutku bili tamo, što se tako zaista radi, i da je pomorje, hotel, uslovi, da je sve bilo baš onako kako je vama bilo u funkciji. Jeste, kažem, možda za neke tamo sledeće pripreme ili sledeću zimu, ako bude prilika, možda još malo ranije da se kontaktiralo, mogli smo da dobijemo i kvalitetni protiv neki superligaši. Međutim, za ovom se uslovi rad s hotelom, više zadovoljan i mislim da je rad dobio u Moriju da će. Kakva je dinamika do trenutka kada krećete za Pirot? Pa evo, posle povratka večerašnjeg, mi imamo sutra slobodno prepodne, popodne ćemo odraditi lakši taktički trening i mislim da je to pagan da igraće se na našem stadionu, ne znam na kojem terenu, još vidjet ćemo sutra, nedelja sloboda, da li on dolazi u ritam, imat ćemo u sredu utakmicu sa Dubočicom,
Subota je generalka, između ćemo trenirati na našem stadionu.